Evo, ja nisam rekao brojeva, ali imate na ekranu 519.400 i 519.401. Ovo su ulaznice za folklorni festival. U utorak sjajno je, znači, 7 različitih zemalja. One najdalje su Kolumbija na zapadu i Kina na istoku. Sve na jednom mestu. Za ljubitelje folklora zaista poslastica. Jedino što će biti toplo i naredne nedelje, ali će svakako biti lakše onima koji sede u publici nego folklorcima koji će igrati u onim punim narodnim nošnjama. Ali oni su, kažu, eto, čuli smo od gosta navikli, 519.400, 519.401, tri puta po dve ulaznice. Evo sad je došlo vreme da pričamo i o ovoj vrućini, pre svega o tome kako ona deluje na nas, koliko može da bude štetna i čini mi se da najvažnije da čujemo kako da se zaštitimo od toga, ako je uopšte moguće da se zaštitimo. Doktor Anđela Zovkić iz Niške hitne pomoći sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Teo sam da vas pitam, jeste došli sa smene, u stvari vas čeka sad ona večernja. Čekam je sad, da, uveče. Dobro, kakva je trenutna situacija ovih zadnjih dana? Je li ima povećan broj poziva? Pretpostavljam da ima. Ima, naravno da ima. Naime, u proseku, u toku 24 časa mi imamo između 350 i 500 ostvarenih veza. Od toga imamo 100 i 120 intervencije na terenu i naravno oko 250 pregleda u ambulantama koje se nalaze u centralnoj zgradi hitne pomoći. E sad, takođe u ovim letnjim mesecima kada vladaju ove tropske vrućine imamo dosta poziva na javnim mestima, što znači da njima smetaju te vrućine kada izađu iz svojih klimatizovanih prostorija. Dobro, to znači, to su ti kolapsi, je li tako, toplotni udari? To je ono što je karakteristično. Jeste, kolaps se definiše kao kratkotrajni gubitak svesti ili gubitak posturalnog mišićnog tonusa. Dakle, to je kad pacijenti padnu, ali ne izgube svest. I to može da bude kolaps isto, znači ne mora da se izgubi svest. Jeste, i on može da bude kako kardiovaskularnog porekla, neurologskog porekla ili nekog drugog. Konkretno, danas mi najčešće imamo posao sa tim toplotnim kolapsima, koji su posljedica vrućina, velike vrućine. To su znači ljudi koji ne podnose ili slabo podnose vrućinu. Znači, simptomi toga su eto to. Znači, čovjek padne. Šta još možda, šta je karakteristično još kod toga? Pa ili izgube svest ili ne gube svest, ali svakako padnu. Ono što njima može da prethodi, odnosno prethodi tom kolapsu, jeste vrtoglavica, glavobolja, onda zujenje u ušima. Oni se često žale na simptom kao da im pada mrak pred oči pre nego što kolabiraju. I to smeta naravno svima nama i zdravim osobama, čak i mladim. I oni kolabiraju. Znači, to nije vezano za to da je neko star, da ima hroničnu neku bolest. To svako može da se desi? Svakome može da se desi, ali se mnogo češće dešava starijim osobama. Naravno, i malo i deci do godinu dana. Oni su takođe jako osetljivi na povišenu spoljnu temperaturu. Trudnice, naravno, onda osobe koje boluju od određenih hroničnih oboljenja, kardiovaskularna oboljenja, pulmološka i druga. Onda, naravno, ljudi koji borave na spoljašnjim... Koji rade napolju. Da, koji rade napolju, putari, građevinski radnici. Ali isto tako i ljudi koji rade u prostorijama koje su slabo provetrene, koje nisu klimatizovane. To su najčešće vozači, pekari, onda radnici pored visokih peći i sl. U studiju televizijskom to ne spada u prostor sa rizikom. Pa ne znam. Rashlađeno onako prilično. Pa jeste, nije prijatno. Dobro, kako kome. E sad, ajde ovako. Recimo sad mi idemo ulicom i neko je pao ispred nas. Kako da mu pomognemo? Treba zovemo lekara, to je to. Naravno. Ali dok ne stigne hitna pomoć, tako je. A dok ne stigne hitna pomoć, onda treba skloniti tu osobu u hlad, staviti u ležeći položaj, horizontalni, eventualno ukoliko je ona bez svesti, okrenuti je na bok. Naravno, aktivno je rashlađivati hladnom vodom, prskati je po telu, osnovno po licu, vratu. Tu mogu da se koriste i hladne oblage ukoliko ih imamo. I naravno da oslobodimo te tesne okovratnike, tesne rukave. Čak u krajnjem slučaju možemo da iskinemo košulju, posebno muškarcima, ove što je možda adekvatnije. Kako bismo ih raskladili, moramo da hladimo njihov organizam. A ono ako traži vodu pa mu damo vodu iz frižidera, je li to te temperaturne razlike? Upravo to. Nije to baš preporučljivo zbog tih temperaturnih razlika, ali možemo da im kvasimo usta vodom.
Dobro. I naravno sad čekamo lekara. Koliko su česti sad to recimo u smeni? Bude toga? Bude dosta toga. Preko dana uglavnom, noću manje, ali tako? Naravno, naročito u onim periodima kada kažemo da vladaju te najveće vrućine, to je između 10 sati ujutru i 18 časova posle podne. Dobro. E sad, ajde da kažemo nešto o preventivi. Preventiva je sedeti kući u klimatizovanim prostorijama, tako, pre svega. Tako je. Pre svega, ukoliko ne postoji preka potreba, treba da se sedi kući. Opet kažem, naročito u tom periodu između 10 ujutru i 18 časova posle podne. Također treba izbjegavati težak fizički rad, obzirom da u toku fizičke aktivnosti mi dodatno stvaramo toplotu i jednostavno postajemo predisponirani za tu hipertermiju. Onda također preporučuje se boravak u klimatizovanim prostorijama, kao što ste rekli. I ne preporučuje se sad nešto drastično smanjenje te temperature, da na klimama podesimo 19 stepeni Celzijusovih. Da ne bude velika razlika. Ne sme da bude. Nešto najoptimalnije jeste između 22 i 24 stepena Celzijusovih, da toliko bude u prostorijama u kojima boravimo. Onda ljudi koji nemaju mogućnost klimatizacije, njime se preporučuje provetravanje prostorija. I naravno... A ventilatori? Pa, ukoliko imaju tu mogućnost, svakako. I naravno zamračivanje roletnama, ukoliko opet imaju te mogućnosti. Da ne gresu, da ulazi direktno. Tako je. Da ne bi bilo previše toplote unutra. Onda također ono što se preporučuje jeste adekvatan unos tečnosti. Kada kažemo tečnost, tu prvenstveno mislimo na običnu vodu, na negaziranu mineralnu vodu, ona je bogata mineralima i nadoknađuje sve ono što mi u stvari gubimo. A što bi gazirana? Meni se čini da gazirana je neko bolje, bi osvežio. Da, ali se ne preporučuju gazirana pića i inače. Svakako ne preporučuje se ni unos kafe i alkohola. Oni deluju kao diuretici i dodatno utiču na gubitak tečnosti. Tako je. I preporučuje se opet sokovi, da to budu prirodni, domaći voćni sokovi. Da, što manje šećera, jel da, bude u tim pićima. Ishrana je isto tako važna u tim toplim letnim mesecima. Što manje roštilja. Jeste, nažalost. Ona mora da bude niskokalorična iz prostog razloga, opet kažem, visoka kalorična ishrana potencira metaboličke procese, samim tim opet stvara se dosta toplote u našem organizmu. Sve to ne valja. Dakle, ishrana da bude bazirana na voću, povrću, na nekim takozvanim suvim mesima, piletina, riba, junetina i sl. Što bi rekao naš narod, laka hrana. Laka hrana, tako je. A kad dođe zima, onda ćemo da roštilje i slaninu. Onda ćemo da roštiljamo, tako je. Dobro, ali ovo smeta posebno hroničnim bolesnicima, tako? Oni su sad, čini mi se, još ugrože. Ja bih rekao da, je li ovo u stvari period kad su, recimo, srčani neurološki bolesnici najugroženi? Je li to ekstremna hladnoća ili ekstremna toplota? Šta teže deluje? U oba uslova, pa verovatno toplota. U oba uslova svako postoji dodatno opterećenje njihovog kardiovaskularnog sistema. Dakle, za srčanog bolesnika, osobu koja već ima neke promjene na srcu, u uslovima povećane spoljne temperature, pada krvni pritisak zbog tog širenja krvnih sudova i samim tim, dakle, njihovo srce treba da radi jače da bi sve to izdržalo, a ono je već, opet krenimo od toga, slabo. Dakle, na trenu toga mogu nastati mnoge druge bolesti. Dobro. A rekao ste i zdravi ljudi treba se čuvaju bez obzira što... Jeste, treba se čuvaju. Prvenstveno tih kolapsa koji najčešće nisu prijatni kada se dese kada krenemo negde napolje. E sad, leto nije baš sezona za viruse, ali da ću da vam kažem, prošle nedelje cela moja porodica, svi smo imali viruse, neki su čak imali visoku temperaturu. Je li ima tih virusnih infekcija? Smo mi sad neki izuzetak bili da... Stomačni ili respiratorni? Respiratorni. Nije svakako to izuzetak, dešava se i to. Posebno zašto ljudi dosta konzumiraju hladna pića i sladolede. Ali opet, respiratorni virusi preživljavaju mnogo bolje u onim hladnim danima, dakle danima kada nema tih sunčevih zraka, oni ih uništavaju. Ali sa druge strane, stomačni virusi, oni opstaju na ovim... Preko leta. Da, u ovim visokim temperaturama. Ili ima sad, kakva je situacija? Ima ih, jako često. Jako često. Ja baš naprotiv imam osjećaj da svaka porodica zna za stomačni virus. Da, definitivno. Da, oni se manifestuju, dakle, prolivastim stolicama u prvom redu, onda mučninom, povraćanjem,
bolovima, grčevima u trbuhu i može se javiti visoka temperatura. Je li obavezno u takvim situacijama se dođe kod lekara? Pa ne uvek. Stomačni virus je nešto što oni mogu sami kući da srede. Mislim, da regulišu. Oni mahom znaju tu terapiju, probiotici. Tako je, uvek krećemo od probiotika kako bismo obnovili crevnu floru. Onda također se koriste simptomatski lekovi, odnosno lekovi protiv mučnine, protiv povraćanja, protiv temperature, bolova i naravno dijeta i rehidratacija. To je ono što opet svi znamo, laka ishrana u tim trenucima, dvopek, krompir baren na vodi, onda pečena jabuka i što više tečnosti, to je sve ono što svi mi znamo. E sad, kada se javiti lekaru? Lekaru se treba javiti ukoliko ti simptomi traju duže vreme, na primjer 3-4 dana i ne prestaju u intenzitetu. Onda također možemo se javiti lekaru ukoliko ti simptomi postaju izraženi u smislu krvavih stolica, jer onda znači da postoji verovatno neki drugi problem, a ne baš virusna crevna infekcija. Također treba se javiti ukoliko nastane dehidratacija, što su posebno, o čemu su posebno podložna mala deca, bebe do godinu dana i stariji ljudi. A ono je uzimanje elektrolita, recimo, i to možda se kupi. To obuhvatam pod rehidratacijom, kad kažem rehidratacija. Dakle, rehidratacija, pored adekvatnog unosa tečnosti, podrazumeva i te praškaste substance koje se koriste u svrhu rehidratacije, ali čak i ove industrijske supice iz kesica, one također su bogate elektrolitima. A kakva je situacija na pedijatriji? Ima povećani broj poziva, su tu infekcije te stomačne češće? Imamo stomačne infekcije, opet respiratorne infekcije. Sada dosta dece voli da jede sladolede. Ne brane im se više kao nekada hladna pića i onda jednostavno popusti im imunni sistem. Također česte su i povrede. E sad dobro, to je sad boravak na otvorenom, je li tako? Jeste, svi bismo da završimo neke poslove sada dok je lepo vreme. Također period je raspusta, dakle deca su u parkićima, na bazenima, trčkaraju. Uopšteno, kretanje u populaciji je dosta povećano i samim tim traumatizam. Ima i povrede. Ima toga, jel da, zovu i za to? Ima jako često. Možda, ja bih rekla, kolaps pa povrede. Aha, po intenzitetu. Da, po učestalosti, da. Znači, kolaps pa povrede, toliko povrede ima. Ima. Pa i sam kolaps, odnosno samo to padanje je često uzrok povreda. Aha, pa da, povrede se čovjek, da, da. Povreda ruke. Jer čovjek potpuno izgubi kontrolu kad krene, možda kontroliše to padanje. Jeste, jeste. Pogotovo ako izgubi sve. Posebno ako se ne nalazi neko sa njim tu, da ga zadrži. Zadrži. Dobro. E sad, ujede insekata i to može da bude opasno, da? Jeste, imamo i toga često. Naročito bih stavila akcenat na ujed krpelja, ali tu su naravno i ujed ose, pčele i strštine. Pa strštine, ovako. Čini se da u posljednje vreme nekako je porasla ta psihoza straha od ujeda strštine, iako ih je uvek bilo. U suštini, kada je reč o ujedima strštine, ose, pčele, sad, kada bih pričala o prevenciji, jedno što mogu da kažem ljudima je da ne trebaju nikako sami da uništavaju te njihove rojeve, jer onda stršljeni naročito su jako agresivni i napadaju u rojevima, što može biti jako opasno za to. Kad više ujeda bude. Da, verujem da postoje nadležne službe zapravo za to koje uništavaju stršljeni i njihove gnjezda. Sa druge strane, svi mi imamo lokalne reakcije kada nas ujede stršljen, osa, pčela u vidu crvenila, otoka, induracija, da. Ali konkretno sama generalizowana reakcija u vidu anafilakse ne javlja se kod svakog. Ali ima ljudi koji su alergični, kod kojih je to opasno? Naravno, imamo alergične. U suštini čak postoji literatura koja kaže da smo svi mi alergični do nekle. Dakle, samo je potrebno da dostignemo taj neki broj ujeda, da naš organizam to prepoznaje kao alergen i onda da počne da reaguje na to. Ali srećom po sve nas taj broj je mnogo veliki. Pa skoro smo čuli negde u Srbiji je neko nažalost preminuo od ujeda strštine. To čak dotle može da dovede? Može, kako ne. Anafilaktičke reakcije su jako opasne, po život opasno stanje. E sad, lično za taj slučaj koji se skoro desio nisam čula. Ali vrlo je važno da prepoznamo simptome kao što su osjećaj gušenja, golicanja u grlu, koji se javljaju ubrzo nakon samog ujeda. Onda pojava urtikarije ili crvenila difuzno po tijelu,
otoka. To je dakle jako važno da prepoznamo. Pad pritiska, opet i tu se javljaju kolapsi. Zbog ujeda. Jeste. E sad i krpelj je aktualan poslednji godin, mnogo se priča o tome. Čini mi se sad, pošto nema kiše, ja mislim da je to posle kiše, pa kad bude puno sunca su oni najaktivniji. Ali ima ih i sad, jel da? Pa ima ih od ranog, tako od proleća pa do kasnog leta. Ima krpelja zaista. Jel se javljaju ljudi sa krpeljima? Jel dolaze? Dosta često. Dosta često. I čisto da se i vaši gledalci ne bi plašili, važno je da napomenemo da nije svaki krpelj nosilac lajmske bolesti. Dobro. Dakle, većina ujeda krpelja je potpuno bezazlena. Oni koji su pak inficirani, oni za sobom ostavljaju neke tragove na telu, da tako kažem, odnosno uzrokuju na početku već neke promene po koži u vidu crvenila. To crvenilo kasnije migrira, odnosno... Aha, šeta po telu. Šeta po telu, jeste tako. I upravo se tako i zove migrirajući ritem. I to je ono što... To možda bude znak da je... To je znak da je taj krpelj bio inficiran. I to je ono što uvek kažemo pacijentima. Da narednih 30 dana od ujeda krpelja prate da li im se na koži javlja crvenilo, naročito na mestu gde je ujeo krpelj. I kako je to crvenilo. Ono uglavnom je u početku, dakle, klasično kao i ujed ose, na primer, crvenilo, a onda vremenom se širi, a u sredini postaje koža normalna. Dakle, imamo kao... Krug neki se pojavlja. Da, liči na metu. Liči na metu. I javlja se, dakle, u prvih 30 dana od ujeda krpelja. To je takozvana prva faza lajmske bolesti i nju je važno da prepoznaju ovaj mjesta. Da bi se, jer posljedice lajmske bolesti mogu da bude, evo, mi imamo ovde u Nišu jedan primjer koji je onako baš od sasvim naivne stvari od krpelja potpuno uništi život čoveku. A kažete mi, savjet je da ne skidamo sami to, nego da ipak to uradi lekar, kad se krpelj uvuče. Jeste, uvek treba se javiti lekaru kako bi to profesionalac skinuo. E sad, postoji tu neke mere prevencije koje možemo da spomenemo, da se uvek nosi duge rukavi, duge nogavice. Čarape, da. Znači da prosto krpelj... Da izbjegavamo travnate površine, ali samo pregled je najvažniji. Nakon boravka u prirodi, samo pregled. I da pogledamo i decu. Naravno, i decu i kućne ljubimce čak. A da, i kućne ljubimce. Pa da, tako je. Dobro, vas čeka smena. Šta očekujete noćas? Povećan broj poziva, puno posla? Pa dobro, vidjet ćemo sad kada počinje da se, da zalazi sunce, možda ne bude više toliko kolapsa, možda bude destabilizacija, hipertenzija, odnosno varijacija u krvnom pritisku. Čuo sam od vaših kolega da je negde uveče se napuni ambulanta. Da je to karakteristično. Tokom dana nema toliko, ali onda uveče... Jeste, zato što tada ne rade ambulante Doma zdravlja, medicine rada i železničke ambulante i onda tada smo jedini. A nekako i kod ovih infekcija čini se da uveče poraste temperatura pa onda ima više tih simptoma i bude teže ljudima. Ima, a ima i toga da oni jednostavno i dalje važi ono pravilo, strah me da se uspavam i da mi temperatura ne poraste nego da primimo injekciju pre odlaska na spavanje. Dobro, ja vam želim što manje posle ovoj smeni i vašim kolegama. Znam da imate puno posla i da radite taj posao sjajno. Hvala vam još jednom, dr. Anđela Zokić. Hvala lepo. Hvala i vama.